Poštovani gledalci, najavili smo gosta u studiju našeg dragog saradnika zbog toga što sarađujemo, ne zbog teme o kojoj pričamo, nažalost, ali evo, to su priče koje mogu da nam objasne samo epidemiolozi. Dobar dan, želimo epidemiologu doktoru Slađanu Stankoviću i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Gospodine Stankoviću, dakle, svakodnevno pričamo na temu i svakodnevno od vas tražimo i savete i objašnjenja. I evo danas želim sa vama da popričamo o ovoj situaciji koja počinje, čini mi se, čak i one koji su bili najhrabriji, koji se nisu plašili, počinje da plaši kada čitamo da su tri deteta u Srbiji na respiratoru, da se trudnice zaražavaju, da umiru, šta se to desilo, šta je uradio virus ili kod virusa ili kod nas, šta se to dešava? Prošle godine nismo imali takvu sliku. Pa virus je napravio svoje mutacije od tog samog početka, od Wuhana, od tog wuhanskog soja, napravio je mutacije do sada. To mu je bilo omogućeno zato što nije bilo vakcine, zato što se brzo širio. Kasnije je došlo do tog usporavanja, bar što se nekih zemalja tiče, ali pojavom delta soja virus je zaista postao najopasniji. Činjenica da je enormna brzina zaražavanja, dakle, od jednog izvora zaraze, od jedne obolele osobe koja je ili u inkubaciji, pa ne znamo da ima simptome, ili znamo da ima simptome, dakle, desi se zaražavanje i dva dana pre pojave simptoma i tada osoba može da bude zarazna. Jedna osoba može, dakle, sa veoma malim brojem uzročnika, odnosno virusa, sa malom količinom virusa da zarazi 7-8 osoba, dakle, jako virulentan delta soj koji pokazuje, dakle, izuzetnu snagu i izuzetno brzo zaražavanje upravo zbog te svoje virulencije kada se ljudi nađu na nekom bliskom rastojanju koje je manje sigurno od jednog metra. Dakle, to su uslovi za zaražavanje i taj neki boravak, odnosno ta neka blizina, boravljanje dvoje ljudi minimum u vremenskom razmaku od 10 minuta ili duže sigurno dovodi do zaražavanja. Zaista svi članovi porodice oboljevaju. Oboljevanje mlađih nama ne zadaje neke brige zato što su tu i odbrambene snage organizma jake da se odupru virusu, dakle da savladaju virus, da tako kažemo. Međutim, kod starijih nema dovoljno imunih snaga, virus savlada organizam, dakle u plućima se dešava brzo razmnožavanje i to se eto kasnije ispoljava tim srednjim teškim kliničkim slikama koje eto pokazuju neku svoju promenljivost i upravo je to nas plaši kada osoba ima upale pluća, u tom nekom svom kliničkom toku može da dođe i do komplikovanja te kliničke slike, pogotovo ukoliko nismo vakcinisani, dakle, ukoliko smo starije osobe i eto, zaista taj procenat umrlih je sada u ovom četvrtom talasu zaista najveći, gotovo je izuzetna snaga virusa, najjači talas do sada, oboljevanje svih uzrasnih kategorija, dakle i mlađih i radno sposobnog stanovništva, virus veoma brzo pronalazi nevakcinisane osobe, najviše oboljeva to radno sposobno stanovništvo u nekom uzrastu od 20 do 50 godina starosti, do 60, da kažemo, međutim, brine što oboljevaju i deca, doduše sa lakšom kliničkom slikom u principu, međutim, eto, poslednjih dana se registruje da i kod te mlađe populacije, mlađe od 20 godina starosti, ukoliko postoje neka hronična opterećenja zdravlja, eto, dolazi do razvoja teže slike. Razlika je, da kažemo, prosto sećam se naših razgovora od prošle godine. Prošle godine decu nismo ni spominjali u razgovoru. Upravo tako. Nismo ni spominjali decu. Tu virulentnost, tu brzinu zaražavanja sa malom količinom virusa, 7-8 osoba, takođe nismo. Govorili smo o 1, 2, 3 osobe. Sada imamo povećan broj i brzo se zaražavaju i sada nam se deca zaražavaju. Kakva je situacija u Pčinjskom okrugu kada su u pitanju deca, doktore?
Pa mi svakog vikenda, da kažem, malo odahnemo, manje i testiranja, bar mi u zavodu ne testiramo vikendom, malo odahnemo, dođe ne samo u Pčinjskom okrugu, nego u Srbiji, dođe malo do pada broja zaraženih, ali zato što je manji broj i testiranja i u Srbiji. Dakle, nedeljom se manje testira, ali eto, svaki početak sednice radne govori nam da dolazi do, da virus se još uvek nije smirio, da je još uvek opasan, da još uvek postoji brzo zaražavanje. Tokom jučerašnjeg dana 20 dece, 4 predškolskog uzrasta, 16 školskog su novozaražena u našem okrugu i to zaista ovako malo brine, pre svega zbog tog nekog brzog prenošenja u kolektivima, jer ta deca su 2 dana pre pojave simptoma sigurno bila u školi i eto, zbog tog, bez obzira što su, da kažem, modifikovani oblici, sada se punom kapacitetom radi u školama i to nas eto brine zbog tog brzog prenošenja zaraze. Zaista je za brigu kada kažete te podatke. A malo čas ste spomenuli da ovaj četvrti talas karakteriše i velika stopa smrtnosti. Mi svakodnevno čujemo uglavnom cifru preko 50 preminulih u Srbiji, skoro 300 na respiratorima. Da li imamo procenat smrtnosti u okrugu, u gradu, kakva je tu situacija? Mi se koristimo zvaničnim dokumentima, odnosno evidencijama, kao što je prijava zarazne bolesti, to dobijamo retroaktivno, dakle, ne može se postići svakog dana da lekari koji rade u noćnoj smeni, dakle, koji su stalno na dežurstvu u skafanderima, da pravovremeno se sve to prosledi, ali zaista bilo je za poslednjih mesec dana dosta smrtnih ishoda u našem okrugu, bilo je skoro na nekom dnevnom nivou 3 smrtna slučaja, dakle dosta ljudi je gotovo svakodnevno, po jedan transport je bio za veće centre kao što su Kruševac, Batajnica, dakle i tamo se registruju smrtni ishodi i u Nišu, tako da, eto, zaista je ovo po smrtnosti najjači talas koje smo imali do sada. U ovoj situaciji svakako moramo prekinuti zaražavanje. Evo, premijerka Brnabić je tokom vikenda najavila da će imati konsultacije, imala je konsultacije tokom vikenda sa medicinskim delom kriznog štaba i najavila je da će tokom ove nedelje biti sednica kriznog štaba. Po vašem mišljenju, šta su to, o čemu su se konsultovali sa premijerkom, pošto ste vi epidemiolog i medicinski deo kriznog štaba, čine lekari i epidemiolozi, šta je to po vašem mišljenju što su oni mogli da kažu premijerki i da savjetuju ili da traže, da zahtevaju? Sećamo se, na prošloj sednici kriznog štaba ipak nije poslušano ono što je tražio medicinski deo. Pa sigurno, dakle, u ovoj situaciji zabrana svih velikih manifestacija, svih većih manifestacija, koncerata, tih nekih broj okupljenih na jednom mestu, na otvorenom prostoru, ne sme da bude do 500, znači mora da se smanji taj broj, sigurno mora da se, dakle, naloži, skrati radno vreme ugostiteljskih objekata u ovoj situaciji, znači to se nameće potreba, ukoliko ne mogu da budu iz nekih formalno pravnih razloga uvedene COVID propusnice, one bi nešto malo pomogle, ali sigurno... Ali kako bi one pomogle? Pa pomogle bi zato što ne bi odlazili nevakcinisane osobe, ne bi odlazile tamo u restorane, u kafiće, gde sve već su ta veća okupljanja, ali u svakom slučaju treba zabraniti u ovoj situaciji, dakle, prosto se nameće potreba, nije vreme, to visi u vazduhu, da ne treba da se drže utakmice sa publikom, da ne treba da bude koncerata. E, to sam htjela da vas pitam, doktore, kada kažete skratiti vreme ugostiteljskih objekata, dobro, u redu, skratit ćemo, a tamo za stolovima sede po 2, 1, 3 čoveka i obično tako imaju neki razmak, a utakmice se drže gde jedan do drugog sede na stolici i nekako prosto čini nam se da ipak
prosto, iako nismo medicinski radnici, da je tu veća mogućnost zaražavanja gde su gomili onoliki ljudi. Apsolutno, znači nije, otkazuju se i naučni skupovi i stručni skupovi, bez obzira što nije tako postavljeno, znači ne postoji zabran za te skupove, ali samo neko postupanje razumno je da se otkažu, ne znam, ti susreti, simpozijumi, kongresi, dakle i utakmice i koncerti, bilo koje manifestacije na nivou grada, bilo koje na nivou republike, bilo koje manifestacije sada moraju biti otkazane na neki... Dakle, vi mislite da će medicinski deo kriznog štaba to tražiti? Da je to tražio u konsultaciji? To je neminovnost, to visi u vazduhu, to struji kada je takva epidemiološka situacija, ona je vanredna, dakle, da kažemo, na nekoj gornjoj granici posle takve situacije ide katastrofalna, dakle, sada je vanredna epidemiološka situacija, to znači da su kapaciteti bolnica gotovo puni, da je veliki broj osoba na respiratoru, dakle, da je veliki broj smrtnih ishoda na dnevnom nivou prema našem stanovništvu koje imamo, dakle, te stope umiranja, stope oboljevanja u jednom danu, dakle, zaista je takva situacija da je neminovno preduzeti, pooštriti postojeće mere, zaista nije za skupove, nije ni za kulturne manifestacije, za bilo koje manifestacije, dakle, u ovoj situaciji mi kao pojedinci poštujemo te mere koje se tiču zatvorenog prostora, dakle, treba kontrolisanje tih mera, naravno, ali osim toga, osim naše ponašanje kao pojedinca, mora da uslede, znači, mere koje će, eto, da kažemo, za neke nesavesne značiti, da, eto, naravno da je najveće okupljanje u večernjim satima u ugostiteljskim objektima, ništa to neće biti nešto posebno. Imali smo mi, doktore, paradoksalne situacije. Dakle, kada su bile zabranjena veselja i to opet kafićima i restoranima skraćeno radno vreme kao zbog okupljanja, a imali smo okupljanje u prodavnicama, u maloprodajnim objektima, mnogo žešća. Jedan do drugog su stajali u redovima ljudi. Pa mi kada je malo situacija teža, malo se opametimo, da kažem, pa tamo ima malo reda, znači sada je vreme da uvek ima reda tamo, dakle da se kontroliše ulazak u smislu nošenja maske, da se dezinfikuju ruke, da se kontroliše da se ne tiskaju ljudi jedni uz druge i u redovima. To me uvek zaprepasti kad mi neko u redu u prodavnici dođe do mene i gura sa onom korpom, to zaista me uvek iznenadi, znajući šta je preporučeno, da ipak imamo prostora da stanemo makar na metar. Makar na metar, dobro ste rekli, dakle, treba metar i po, ali eto, makar neka bude metar odstojanja da ne bismo u toj neposrednoj blizini prenosili zarazu. Zaista treba sprečiti prenošenje zaraze u ovom trenutku, jer zaista je brzo to prenošenje. Ne postoji ništa čarobno u ovoj situaciji, osim poštovanja tih mera što se tiče nas kao pojedinaca. Neophodno je pooštravanje mera, teška je epidemiološka situacija izuzetno, dakle, lekari krajnjim naporima i medicinske sestre zbrinjavaju i leče pacijente. Naravno, moramo reći da nećemo izaći iz problema, dakle, nećemo dobiti borbu sa virusom dok se ne vakcinacija sprovede, dakle, dok stanovništvo ne bude savesno. Pa negde u Pčinjskom okrugu je 56 prema preseku. A imate li možda taj podatak, doktor, uvek me to interesovalo, ako je 56% procenat vakcinacije u okrugu i ako na to možda dodamo neki procenat onih koji su preležali koronu, a nisu se vakcinisali, jer ima i takvih, je li tako? Da, da. Koliko bi to bilo u ovom trenutku na neki način bar delimično zaštićenih ljudi, jer kad preležimo koronu dobijamo antitela, je li tako? Neku vrstu zaštite, nije to vakcina, ali jeste neka vrsta zaštite. Pa recimo u Pčinjskom okrugu od 200.000 stanovnika, oko 200 prema procenjenim brojevima, preko 10% ljudi je sigurno. Mi nemamo ažurirane podatke što se tiče ukupnog broja do sada, imamo ih, ali nisu još uvek zvanično postavljeni, negde preko 10% je obolelo u Pčinjskom okrugu stanovništva od koronavirusne infekcije. Iako ćemo dodati 56%, to je, eto, 66%. Videli smo, eto, poslednjih dana da zemlje koje imaju procenat vakcinisanih
preko 80%, dakle 85%, one su i ukinule te mere. Dakle, neophodno je da se stanovništvo vakciniše bez obzira kako je vakcina, da li je obavezna ili preporučena. Dakle, svi moramo da mislimo i da cenimo naše zdravlje i da doprinesemo da, eto, sprečimo razboljevanje u kolektivu, u porodici, dakle, u zajednici. To sada hoću da raščistimo. Znači, od početka pandemije na nivou Pčinjskog okruga preko 10% ljudi je zaraženo. Da, to znači preko 20.000. Otprilike 20.000 ljudi. Da, preko 20.000. I 56% vakcinisanih, ali u tih 56% sigurno ima i od ovih koji su preležali da su se vakcinisali. Da. Znači, opet ne možemo da idemo na neku veću cifru. Da. Ali da računamo da je pola stanovništva na 50% ljudi na neki način zaštićeno. Bilo da su preležali ili da su vakcinisani. Ili se ovo 56 odnosi samo na stariju populaciju. Na stariju preko 18 godina, znači, na odraslu toliki, populaciju. To je skroz dakle, nije druga ni toliko jasno, ali bez obzira što je taj procenat se odnosi na stariju, na odraslu populaciju, ne trebamo mnogo neke analize sada praviti u ovoj situaciji i razmatrati, izvlačiti zaključke, bar što se tiče preležane infekcije, prve doze, odnosno kompletne vakcinacije. Sada moramo što pre primiti vakcinu. Dakle, imamo iskustava bez razmatranja. Zbog toga vas i pitam, zato što govorite stalno da preko 80% u drugim zemljama. Zato pokušavam da saznam koliko je to kod nas, kada ćemo stići do tih 80%. Pa stići ćemo, što se tiče odrasle populacije, ali to će biti opet manje. Dakle, vakcina je predviđena bar Pfizerova i za decu od 12 godina starosti, pa naviše, međutim, tu je manja vakcinacija, ali u svakom slučaju što pre se vakcinišemo, sve ćemo biti bliži kraju pandemije, dakle, ali bar da budemo u to neko oboljevanje koje je, mi smo to imali u našem okrugu između tih talasa, koje je 5% zaražavanja, odnosno 1% na dnevnom nivou, to je idealno. Dakle, sigurno će doći do jenjavanja pandemije kada se stanovništvo vakciniše. Mnogo je nevakcinisanog stanovništva u tom nekom rasponu od 20 do 50 godina starosti, ne postoji nikakav razlog, nijedan razlog da se stanovništvo ne vakciniše. Sva ta neka ispitivanja do sada pokazuju da vakcina može samo da pomogne, da ne dođe do teže kliničke slike bolesti, do umiranja, dakle da spreči teže komplikacije bolesti, da spreči oboljevanje od teškog oblika bolesti. Tako je, i mi vas podržavamo u ovim naporima da konačno do svesti ljudi dopre ta potreba za vakcinacijom. Nikada nekim ljudima neće biti jasno, nama naročito neće biti jasno zašto se neko meša u posao koji ne poznaje, zašto neko priča o medicini. Eto, kažu ljudi, a kada bi me pitali za novinarstvo, nešto bih i rekla. A kada bi me pitali za medicinu, teško da bih nešto mogla da kažem. A to je vaš deo priče, o tome vi pričate. I prosto da se ne ubeđujemo, ali vakcinacija je jedini put izlaza iz ove krize. Pa mi dajemo primere, znači, u svetu, u Evropi. Dakle, zar neko treba sebi da poželi da dobije infekciju, da se razboli umesto toga da primi vakcinu, pa i ako dođe do razboljevanja nakon vakcinacije, ispitivanje su pokazala neće biti teže forme bolesti. Mi to imamo primere i kod mene u kolektivu i svih tih ispitivanja, dakle, kod stanovništva, kada ih zovemo da pitamo kakva je klinička slika, da li su vakcinisani ili nisu, dakle, ukoliko su bili vakcinisani, nije došlo do teže forme bolesti.